Ćao svima, danas ćemo malo pričamo o računarskim bugovima. Znači, sigurno ste svi čuli za to i koristite i tako dalje. Tako da prvo kažemo šta je to uopšte. Znači, neka univerzalna definicija ne postoji, ali ovo možemo kažemo, znači da je to bilo koji hardverski ili softverski nepredviđeni problem. E sad, šta je, odakle naziv? Znači, kao prvo, šta znači uopšte bug? Znači, to je engleska reč koja se piše kao bug, je li tako? I kad bi se prevelo na naš, to bi bilo buba, s tim što mi znamo da Englezi kažu bug za bilo šta, znači ono tog oblika. Recimo, za nas bi recimo bug bio ono samo ono što puže po zidovima i podovima, dok je za njih recimo bilo šta bug, recimo muva, moljac i tako dalje. Tako da, kako je nastao taj naziv uopšte bug? Jednostavno, pre ono dok su još računari zauzimali celu sobu, kada se negde recimo moljac zaglavi gde ne treba, znači ono stvarao se problem i onda je odatle taj naziv bug. Eto, znači jedna zanimljiva činjenica. I to je to.